Devojke, obratite pažnju na tablu. Danas na času vas čeka test. Zato se pripremite. Test? Ja, šta da radimo? Ništa nisam naučila. Tačno. A vreme je da iskoristimo naše nove moći. Šta se ovdje dešava? Ko nije zatvorio prozor? Odakle tako duva? U pomoć! Uspelo je? Jel vam smešno? Stvarno mislite da će vas neki vetar spasiti? Kako da ne? Sedite i učite dok imate vremena. Pažnja, pišem primjer. Grace, ne brini. Tabla joj također neće pomoći, jer sve što napiše bit će odmah izbrisano. Šta? Ko vam je dozvolio da dirate tablu? Zašto ste sve izbrisali? Dobro, što sam zapamtila primjer? Jeste zapamtili? Dobro, onda ću ga još jednom izbrisati. Kako ste mi dosadili? O, kako je klizav ovdje! Jao, vjerovatno je to baš neprijatno. Gotovo. To je već previše. Šta? Već? A idemo kući dok nije kasno. Ćao, čao. Doći ćete vi meni još. Mislim da će to biti jako dobar film. Stanite. Zašto ste ponili toliko slatkiša? Ne smete nositi hranu u bioskop. Morat ćete sve dati meni. Vama? Dobro. Ja kako ćemo da odgledamo taj film? Ali to nije fair. Nadala sam se da ćemo jesti. Dobrodošli. Film počinje. Lepo se provedite. A meni prijatno, jer ću sada pojesti sve ove slatkiše. Mada ne, rano još. Zdravo. Čekajte, gdje ste krenuli? Ne smete unositi nikakvu hranu u naš bioskop. Moram vam to sve oduzeti. Kako da ne? Ne zanima me šta piše na ovim glupim tablama. Sklonite se sa prolaza, odmah. Šta radite? Ovdje je hladno. Vratit ću se uskoro. Ništa mi neće pokvariti gledanje filma. Nadam se da se to više neće ponoviti. Bilo je baš neprijatno. Stanite. Ne smete ući sa svojom hranom. Dajte meni. A šta još? Bolje da ste otišli u WC na vreme. Pantalone su vam mokre. Šta, jel me zavitlavate? Kako je to moguće? To nisam ja, jeste čuli? Jao, taj lik je baš smešan. Uskoro će početi film, moram da požurim. Zašto smo mu sve dali? Da, nismo trebali. Tačno, zašto se ranije nisam setila toga? Monika, hajde da uzgajemo kukuruz ovdje, da bismo posle napravili kokice od njega. Ponela sam zemlju sa sobom. Oho, radi. Cool. A sad ću s pomoć svojih snaga pretvoriti ovaj kukuruz u kokice. Lili, to je genijalna ideja. Samo pazi, sad će ova kanta biti jako vruća. Radi, baš cool. Šta se tamo dešava? Kako ste to uradili? Odakle vam kokice? To je sve naša pamet i malo moći. Kokice su inače ukusne. Mnogo, svaka nam čast. Monika, šta ti je? Oho! Razbolela si se? Da, nije mi dobro. Stani, nemoj da kiješ, to je opasno. Apči!
Izvinite, nisam namerno. Vaša kosa. Kosa? Šta je sa njom? Požar mi je na glavi. U pomoć! Imam jednu ideju. Nadam se da će zemlja pomoći da ugasimo vatru. Zemlja? Ja sam na poslu. Kako ću da radim sa takvom frizurom? Izgleda da sam malo preterala. Opći, sad mi je zemlja čak i u nosu. Na zdravlje. Mislim da je pravo vreme da odemo. Oho, kakva cool prodavnica. Vidi, to je Hagi Vagi. Hoćemo da ga kupimo da se igramo sa njim? Da, ova prodavnica je stvarno cool. Wow, vidi Grace, to je Hagi Vagi, obožavam ga. Devojki, izvinite, ali moram da dobijem ovu igračku. Evo ga. Hej, zašto ti? Hoću i ja Hagi Vagija. Nema veze, imam ideju kako da ti ga oduzmem. Nećeš moći da se boriš sa prirodom. Šta se dešava? Sad je igračka moja. Ali i ja želim Hagi Vagija. Znam kako da ga dobijam. Ali ga neće moći držati u rukama ako bude jako vruć. Kako vruće? Uspelo je. Sad je moj, jel ti jasno? Prokletstvo, gori. Pa ne treba mi takav Hagi Vagi. Monika, sad ćeš sve spaliti ovdje. Tačno, ja posjedujem element vode. Mogu da sprečim taj požar. Uspelo je. Šta se ovdje dešava? Zašto se aktivirao požarni alarm? Šta to radite? Ništa, samo gledamo. To nije dobro. Pustite nas odavde. Kako da ne? Previše ste opasne za drugi ljude. Molimo te, pusti nas. Jeste stvarno poverovali? To je bio jedan od mojih trikova. Jeste iznenađeni, a? Devojke, vreme je da vratite svi magični predmeti. Moraju malo da se odmore. Dobro. Za danas je to sve. Ćao, devojke. Šta sve? Šta je sa našim supermoćima? Vratite nam naše moći. To nije fair. Oho, to je zanimljivo. A šta da umačimo nju? Kinder jaje. To mi treba. A kod mene su jagode. Cool. Hej, drugarice, baci kotku. Pa dobro, ne moraš. Jedva čekam da pojedem ovu jagodu. Sad ću je umočiti u čokoladu. Super. Sad mogu probati. Baš ukusno. Pala mi je na pamet odlična ideja. Uzet ću činiju, kutlaču i kesicu za šlag. Sipat ću malo crne čokolade u činiju i malo roze čokolade u kutlaču. To je moja čokolada. Ma daj, uzela sam samo malo. Roza čokolada ide u kesu. A sad pažljivo stiskam na tamnu čokoladu. Uzorak je spreman. Sad umačem jagode u to. Wow, to je baš cool. Da, prelepo. Želim još. Dođite kod mene, jagodice. Da, baš su ukusne. Obožavam jagode u čokoladi. Ej, Sreda, hoćeš ti da probaš? Hajde. Ostavi me na miru, Enid. Oho, ovo jaje također od crne čokolade. Blago meni. Omot mi ne treba. Sudeći po zvuku, tamo je nešto zanimljivo i jedva čekam da vidim. Oho, buba švaba. To je baš zanimljivo. A šta je u ostalima? Još buba švabe. Obožavam ih. Skloni ih. Tišina, ne plaši moje mališane. Ko je to ovdje tako sladak? Ko je tako lep? Pa dobro, vreme je da probam čokoladu. Uzet ću što više. Da,
čokolada je mnogo ukusna. Dobro, što ima još? Poješću sve do kraja. Nisam ni mislila da čokolada može biti tako ukusna. O, da. Oduševljena sam. Mislim da neće primetiti ako uzmem jedno jaje. Buba švabe. Fuj. Dobro je. O ne, na mojoj glavi su. Skinite ih sa mene. Sreda, molim te, pomozi mi. Skloni ih. Šta sad? O, crni sladoled. To mi se sviđa. Luk? Fuj, tako je smrdljiv. Sreda, ti počinješ? U redu, ovdje će biti potrebna moja specijalna viljuška. Evo je. Pazi se, sladoled. Sad ću te umočiti u čokoladu. Tako je. Sad si roze boje. A vreme je da te probam. Nije loše. Želim još. Ukusno, samo što sam se malo smrzla. Ali ne mogu da stanem, to je previše ukusno. Sreda, sad ću te ugrejati. Ovo je moja omiljena čebe, izvoli. Ne, samo ne roze čebe, molim te. Uopšte mi nije hladno, nemoj. Pusti me. O ne, ja sam ti talac. Šta radiš? Ne, samo ne to. Kakva sramota. Enid, skini to sa mene. Mrzim roze boju. Eto, sad je sve u redu. Ali Luk je još uvek tu. Pa dobro. Pazi se, mali. Sad ću te srediti. Umačam u čokoladu. Ajoj, nije postalo bolje. Okej, svakako moram pojesti to. Fuj, kako odvratno. Sa čokoladom je još gore. Jadna ja. Dobro, Enid, hajde, možeš ti to? Još malo. O ne, suze mi oči. Uradila sam to. Da, to je to. A više nikad neću jesti luk. Kakav je to miris? Jao, smrdi na luk, fuj. Moram se skloniti od nje. Stvar, dođi vamo brže. Pomozi mi. Da, oslobodi me. Dobro je. Hvala, Stvar, najbolji si. Jao, tačno, Enid. Evo ti tvoja kapa. Sama miriši svoj luk. Hvala, Stvar. Pitam se šta smo dobili. Kaktus. Još i crni. Zanimljivo. O, gumeni medvedići. Cool. Baš se slatki. A šta je kod Srede? Šta da radim sa tobom? Joj, kako se usuđuješ da me bodeš? Gotov si. Aha, kod nje je sve u redu. A meni je potrebno ovo i ovakav špric. Sad ću ga napuniti čokoladom i nacrtati čokoladno srce. Dok se ne stvrdne, treba staviti štapić i gumene medvediće. Super! Ovakvu bombonu sam napravila. Hej, Sreda, jel ti se sviđa? Pa dobro, baš me briga. O, da, prelepa je. Nadmašila sam sebe, svaka mi čast. Ne mogu da stanem, poješću sve do kraja. Nema više, šteta. Sreda, šta ti je? Mirno, sve je pod kontrolom. Sad ćeš umreti, moj bodljikavi prijatelju. Op, to je to. Sad mogu probati svog neprijatelja. Da vidimo kakav ćeš biti sa čokoladom. To nije loše. Ili jeste. Jao, šta je sa mnom? O ne! Šta će biti ovaj put? Crne krofne? Nije loše. A šta je Enid dobila? Hobotnice? Ali žao mi je da ih jedem. A Sreda je dobila tako ukusne krofne. To nije fair.
Sad ću ih još i umočiti u čokoladu. Također imam puno slatkih konfeta. Moram sve probati. Izgleda dobro. Uradit ću to sa svima. Enid, hoćeš da probaš? Naravno. Izvoli. Ups, nisi stigla. Nažalost, krofne samo za mene. O da, baš je ukusno ispalo. To nije fair. Ne brini, poješću krofnu mjesto tebe. Skloni se. Ovo je moja polovina stola. Ulaz je zabranjen, upozorila sam te. Hajde, probaj svoje hobotnice. Izgleda da nemam izbora. U stvari, šta ako ih slučajno bacim? Nema šanse, Enid. Dobro, Sreda, neću ih bacati. Okej, možda će čokolada poboljšati njihov ukus. Jao. Gumene su. Ne mogu da ih zagrizam. Ups. Šta je to bilo? Pazi šta radiš. Ups, izvini, a nisam htjela da te zakačim. Okej, sad ću ih sigurno pojesti. Fuj, tako su gadne. Nemoguće ih je žvakati. Dobro, ostalo još malo. O, ideja. Umočit ću ih u čokoladu, a onda ću dodati ukusne konfete. Možda će to pomoći. Izgleda malo bolje, super. Okej, a rizikovat ću. Joj, kako se teško žvače. Sve sam pojela, konačno. Sad se treba nekako rešiti njihovog ukusa. Imam specijalnu slamku za to. O, da. Kombinacija ove dve čokolade je divna. Oduševljena sam. Enid, ispraznila si naše čokoladne fontane. Pa šta da se radi? Nisam mogla da odolim.